od hobija do malog biznisa. To bi upravo bilo objašnjenje cvećarke Jasne Živić iz Mihajlovca kod Smedereva, koja je svoju početnu ljubav za saksijskim i baštinskim cvećem pretvorila u veću komercijalnu proizvodnju cvetnih biljaka u 4 plastenika postavljenih na okućnici. Jasna Živić poznata je u smederevskom kraju po tome što svoje odnegovene cvetne biljke ne prodaje prekupcima, već ih po nižim cenama od pijačnih prodaje ljubiteljima cveća iz okoline, uglavnom u svom rasadniku. Tom prilikom im daje savete i objašnjava kako uspešno da nastave sa negom preuzetih cvetnih vrsta. Jasna proizvodi razne vrste cveća, a ovog puta govori o pravilnom uzgoju i negovanju više vrsta muškatla i visećih petunija, takozvanih surfinija. Bavimo se proizvodnjom sezonskog cveća, ukrasnih trava, perena i od skorije se bavimo proizvodnjom sukulentnih biljaka. Ovog puta govorit ćemo, kao što i sama reč kaže, sezonsko, o sezoni. Cvetnica. Kod nas se bavimo proizvodnjom svih vrsta muškatli, surfinija, petunija i lisno-dekorativnih biljaka koje se mogu kombinovati sa ove dve vrste. Sada ćemo govoriti, recimo, govoriti o muškatlama. Tu spadaju kaliope, uspravne muškatle, zonalke, viseće, takozvane ledene ili belagone muškatle. Ova godina, pošto je ovakva kakva je krenula sezona, malo sunca, više, red sunca, red oblaka, pa i pogoduje više vrstama muškatli da se sade u žardinjere i na terase i na balkone. Imamo i surfinije. Evo, pokazat ću vam prvo kaliope. Ovo su kaliope. Imate ovako u velikom, velike biljke, matične biljke u korpama, postoji i rasad kaliopa. Mogu se saditi jedne i druge, s tim što bi ovaj rasad koji je već u korpama trebao da se presadi u neke veće posude, jer im treba supstrata. Mlađi rasad sadi se. Gde se posadi jedna matična biljka, tu se sade dve biljke iz rasada. Ovo nam preteže, pošto su cvetovi jako veliki. Hoćemo da isečemo da sade u saksije ili u zemlju. Sama reč kaže uspravne, cvet je gore uspravan i masa je uspravna, nije padajuća forma kao kod visećih. Ova ovde muškatla, ona je nova muškatla, zonalka, takozvana kolekcionarska vrsta. Do sad se pojavila kod kolekcionara koji skupljaju retke vrste muškatlija, evo pojavila se i kod nas. To je April Blossom ili takozvana jabukov cvet, kako smo je mi već krstili ovde. Svaka latica dok se otvori, ona popuni svoju cvast i kad se otvori skroz, bude kao božur. Toliko je velika. Može se kombinovati sa drugim biljkama, sa lozicama, podnosi sunce, samo se mora paziti na količinu vode. U vrlo malim količinama vode, jer velika količina vode dovodi do isparenja vlage i vlaga uništava biljku odozdole, žuti, potparuje i opada list po list. Šta se radi sa precvetelim cvetovima? To ću vam reći. Kod svih muškatli trebalo bi skidati precvetale cvetove, da bi omogućili da se razvije nov cvet iz tog pazuha i mladar. A samim tim i pomažemo biljci da brže raste, jer ovaj precvetali cvet oduzima snagu i hranu biljci. Dalje? Šta želite, o prihrani?
sve cvetnice, i surfinje, i muškatle, trebale bi se prihranjivati tečnim đubrivom ili vodotopivim đubrivom 2 do 3 puta nedeljno. Naša praksa je da idemo češće zalivanje sa prihranom, a manja koncentracija đubriva. I bilo bi poželjno jednom mesečno isprskati insekticidom i fungicidom sve biljke protiv bubice i protiv plamenjača. Još jedna od lepih cvetnica kod nas u rasadniku su petunije. Ovde imamo surfinije, viseće petunije, imamo viseću formu, znači prava surfinija, to je ova roza, ima i u ljubičastoj, trenutno ima crvena, i postoje loptaste forme, to su ove ovde. Ima i drugih, naravno, boja, loptaste forme. Razlika je, ove prave loptastu krošnju i prelivaju na dole, a ove se bukvalno, kad se sade u žardinjeru, okrenu tamo gde im je svetlost i onda idu na jednu stranu. Ali padaju, imaju lepu dužinu sa dobrom hranom, prihranom, i negovanje mogu da dostignu i do metar. Surfinije vole jako sunčana mesta, vole prihranu, znači hraniti ih što češće, makar kroz svako zalivanje, sa manjom koncentracijom prihrane, prskati jedno mesečno protiv bubica i protiv plamenjač masu lišća. Pridveče kad zađe sunce, isprskati. Mogu se saditi posebno, mogu se kombinovati, može čak i ostati u ovoj posudi, ali bi bilo poželjno da ima što više supstrata i da bude što veća posuda za petunije.